Czyli prijavite se ponovo, kolega Rističević. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, obim mučenja, a to je predmet amandmana i člana, mora da bude takav da recimo ovaj vojvoda od Maldiva ne mora da ide po delo u londonske robne kuće Herod, već to da može da kupi ovde, da naši krojači zarade i da to ta odela ne moraju da koštaju 1000, 2000, 3000 evra. Ovaj tu, vojvoda od Maldiva koji se zalaže za socijalna davanja, da naši radnici ne bi bili socijalni slučajevi, bolje je da šiju odela i da vojvoda Maldiva to može da kupi ovde za 100, 200 evra, a ne da po londonskim robnim kućama to plaća 1000, 2000 i 3000 evra. Hvala.